Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Mario Zna, dobrodošli u Bunker. Večeras sa nama u gostima Saša Radulović, predsjednik pokreta Dosta je bilo, neko ko je do sada napravio toliko političara koji su napravili oni taj pokret, su napravili toliko političara, a oni su posle, da kažemo, napravljeni pa otišli. Saša, gde su ovi? Dobrodošao najprej. Hvala Bogu. Gde su ovi koji si napravio pa izašli pa otišli pa SMS pa MMS i to? Šta? Pa to je malo kupovo Đilas, malo kupovo Vučić, pa su to malo privuko Janković svoje vremeno, mi se pročistili, to je tako otprilike sa svakim novim pokretom. Treba da prođe neko vreme da se vidi ko je kakav, bez vremena ne može ništa. Na početku su svi za, svi su tu vatreni, sve je to odlično, ali čim dobiju priliku da sa nečim trguju, a to je najbolje, recimo poslanički mandat ili odbornički mandat, onda se na kraju pokažu, tako da je potrebno neko vreme. Ja? I ta kriva ide, prvo rastete, pa onda posle toga udaraju pa vama pa padete, pa je pitanje da li ćete se tići ponovo ili će vas sahraniti. Ja? I mi smo se na sreću podigli ponovo, tako da... Dobro, ali imaš, da kažem, tu najbliže saradnike, od Hane, jel tako, do... Branka Stamenković, Vojn Biljić. Vojn Biljić, znači, to je ta, to se konstantno vidi i to su ljudi koji su uspjeli da... I onda na lokalu, znači, dosta ljudi za koje javnost ne zna, ali znaju ljudi na lokalu, koji su sa nama od početka praktično, tako da to je ostalo, veliki deo ljudi je otišao i drago nam je da je to tako, oni su spoznali da trebaju nešto drugo da rade. I međutim, ono što je bila osnova je ostalo i umeđu vremenu sad je već došlo mnogo novih ljudi koji su ušli u jednu strukturu koja već postoji, tako da smo sad jedna stabilna organizacija koja raste. E, a da li ti ljudi na lokalu znaju, mislim, verovatno vaši znaju, ali da li uspevaju nekako da dopru do ljudi i da im kažu da se nešto sprema što je zakazano za 16. januara, to je referendum? Jako je teško nadomestiti medije koje nemamo. Ja kad kažem mediji, obično koristim sa navodnicima, pošto to nisu mediji koji trebaju da informišu javnost, nego mediji koji u stvari rade propagandu. A propagandni kanali nisu za informaciju. Pored dezinformacija. Tako, pa plasiraju se dezinformacije i radi se propaganda za nešto. Pre tome to ne možete tako lako pokriti. Interesantno, ja govorim ovome već nekoliko godina, nema suštinske razlike između Pinka i N1 i Nove S. Suštinske razlike. Pink jeste prosti, bahati i tako dalje. Međutim, politika koju promovišu jedni i drugi je praktično ista. A to je EU nema alternativu, upakovana drugačije za različito biračko telo. Neki kažu za neobrazovane je Pink, a za umišljene je N1. Ja. I vi nemate uopšte prostor na nacionalnoj frekvenciji da dođete do ljudi da im bilo šta kažete. Evo pogledajte, imamo potpuni mrak oko referenduma. Pazite, ustav menjamo. Pa nisu čarape. Ustav menjamo. Najvažniji pravni akt u državi. Potpuna tišina. Znači, ni emisija, ni rasprava. Onda ništa. Nije se objasni. Ništa. Interesantno je vlast takođe. Znači, oni ne idu i govore ljudima ove promjene ustave su dobre, nego ćute. Da. A ideja je vrlo jednostavna. Promenili su zakon o referendumu, tako da je sad od izašlih birača, koliko god da izađe, njima dovoljno pola plus jedan. Pa ako izađe milion ljudi, to je 500.000 plus jedan. Jel? Pošto su promenili zakon o referendumu, jel, imali smo cijelo ove proteste, pa onda magični Savo sa svojim zahtevima, koga sam pitao nekoliko puta šta kažete za referendum, pa je tišina. Znaš. On može da se raspravlja sa Krletom na televizijama i tako dalje, ali ne može kad dobije jedno ozbiljno pitanje. Jel? I onda nekako prošao zakon o referendumu, nisu insistirali da se on vrati, nego da prođe, pa će kao da ga menjaju posle, jel? A zakon o eksproprijaciji je samo privremeno povučen. I pošto je prošao taj zakon o referendumu i više taj cenzus ne postoji od 50% upisanih birača da mora da izađe, to je inače prag punovažnosti referenduma. I imamo dva pravna termina i oni su bili u prethodnom zakonu. Jedno je da li je referendum uspeo, odnosno da li je glasalo 50% plus jedan izašli, a drugo je pitanje punovažnosti referenduma, odnosno da bi referendum bio punovažan, iako je uspeo, većina glasala za njega, moralo je da bude 50% upisani. Znači, to su pobrisali, tako da sad vlast ide na to da će da izvede svoju partijsku vojsku, da će oni da zaokruže ono što im traže,
Međutim, to je mnogo manje nego broj ljudi koji izađe i glasa za njih na izborima. Mnogo, mnogo manje. Radi se o 300, 400, verovatno i pola miliona ljudi manje nego što vlast može da izvede na izbore. Pa onda SPS-ovi glasači neće izaći. Pa i neke druge opozicione stranke. Tako da je pobediti na referendumu mnogo lakše nego pobediti na izborima. Za stotine hiljada glasova lakše. I sad imate potpuni muk, jer vlast je ranjiva na tom referendumu. Ako padne referendum, ako većina ljudi izađe za okruži ne, to će biti prvo znak velikom broju ljudi u Srbiji, posebno abstinentima, da je vlast ranjiva, da može da izgubi glasanje. Drugo, da ne mogu da pokradu onoliko koliko narod misli, jer ljudi misle, ma oni mogu da pokradu sve, ne mogu da pokradu sve, ali moramo da dokažemo na nekom glasanju da je to tako. Do sada oni su zaista imali više glasova nego opozicija. Međutim, imali su manje od onoga što je prikazano na izborima, jer svaka vlast krade na svakom glasanju. Ovo nije izmišljotina ove vlasti, sve vlasti su krale. Da vam kažem, na ovim prethodnim izborima u Crnoj Gori, Milo Đukanović je krao. Međutim, broj glasača koji izašao je bio veći od te margine krađe koliko je mogao da pokrade. Pri tome, imamo situaciju u kojoj pada vlast. Jer ako izgube referendum, pašće na izborima koji dolaze 3. aprila. I zamislite, svi ćute o tome. I zato je veljda najbolje da ćute. Pa, znači, N1, oni su kao opozicioni, pa Nova S, pa emisije, pa dolaze ove javne ličnosti, praktično sve iz jednog te istog kruga ljudi. Nama se plasiraju uvek isti ljudi koji su prošli kroz neke nevladine organizacije, koji imaju neku podršku u nekim takvim forumima i njima oni se predstavljaju. Oni govore o svemu, osim o onome na čemu pada vlast, a to je referendum. E sad, na taj referendum treba izaći i glasati ne. Ne samo zato što pada vlast, nego zato što je to što hoće da urade u Ustavu izuzetno loše po Srbiju. I to je nešto, recimo, o čemu niko ne priča. A šta je tu tačno? Vidiš, meni kao posmatraču, ja i meni treba da kažem, to mi je kao onaj Doni Darko film, kao onaj neki psihotriler, da sad uđem u to, zato šta se radi? Objasni, da. Šta tačno, koji tačno, šta nas tačno čeka posle tog referenduma, koliko im prođe? Mi znamo kako nam je pravosuđe danas. Da li treba da trošimo reči na to? I koji je kvalitet sudija koji imamo? I to je sad godine su dovele do toga, jednog lošeg sistema, jednog pokušaja partijskog uticaja i sve ono što je rezultat toga. Znači, imamo jako loš pravosudni sistem sa lošim kadrovima u njemu. Jer sad nisu svi kadrovi loši. Uglavnom je to, kao i u svakoj instituciji, na vrhu su kadrovi loši. Većina otprilike ćuti i ne dira ništa. Takav nam je sistem. E sad, do sada se sudije i tužioci su se birali u skupštini. Znači, većinom glasova poslanika, na predloge razne, čitaju se biografije, raspravlja se, narod to možda vidi, i onda se glasa. Za sve sudije i za sve tužioce. Ovako je u Nemačkoj, ovako je u Francuskoj, ovako je u Italiji, ovako je u svim uređenim zemljama na svetu. Nama hoće da promene Ustav, da sudije biraju sami sebe. Znači, nema parlamenta, nema ni jedne druge institucije, nego sami sebe u okviru sudstva. Koji to sistem će dati kvalitet gde biraju sami sebe? Znači, kako to može ikada da ne proizvede jedan strašan nepotizam, još veći prostor za politički uticaj, korupciju, nenormalno. I još gore od toga, prostor za strani uticaj. I nama je to u stvari najgora komponenta. Jer vlast možete da promenite. I zakon možete da promenite. Instituciju možete da popravite. Možete da napravite jedan sistem dobre pozitivne selekcije nakon nekog vremena da taj sistem pročisti sebe. Ali kad se promeni Ustav i kad se njima da praktično od narodi se deo vlasti, jedna od grana vlasti je narod je predao, praktično nepovratno. Pa to ne možete popraviti više. E sad, ono što ljudi ne znaju je da ovaj ustav nije pisalo naše ministarstvo pravde. Već. Ovo je Sorošev projekat, verovali ili ne. Fondacija za otvoreno društvo, znači Fondacija za otvoreno društvo je 2018. godine pokrenula projekat, finansirala Društvo sudija Srbije, Udruženje tužilaca Srbije, ovo su dve nevladine organizacije inače.
Znači, sudije... Sada USA nešto snima sada po sudovima. Pa, ima neke projekte. Oni stalno daju po nešto, ali ovaj deo je najgori. Znači, Soroševa fondacija je platila, znači, to je ona fondacija koja finansira i Natašu Kandić i Sonju Biserko i ceo ovaj autošovinistički spektakl. Ma sve, to, transparentnost, crta i tako dalje. Raskrinkavanje. Raskrinkavanje, tako. Znači, oni su finansirali projekat na kome je također radio Jukom, radila Transparentno Srbije, pojavljuje se i Crta, što znači da je praktično ove izmene su došle odatle. Udruženje tužilaca, društvo sudija, uzeli pare, šetaju ih naokolo, prikazuju ih, jel, budu neke konferencije. Kod nas su ljudi strašno jeftini na to. Malo im ukažeš čast i sad misle kao ovaj Krivokapić u Crnoj Gori. Jel. Jedno je dok su izbori, posle pobede, samo ga uzmu lepo pod rukicu, povedu ga tamo, on se tamo slika, izgleda gospodin čovjek, vidi kako ga poštuju svi i na kraju radi suprotno od onoga što su interesi naroda. Evo, ista stvar je ovde. Jel. I onda napravili su te promjene Ustava i vlast ih je prihvatila i to na brzinu sredinom prošle godine. Ja mislim da je suštinski ono što se desilo je, bojkot je bio sa namerom napravljen prošle godine da bi se vlasti omogućila promjena Ustava, da bi dobile 3/4 poslanika. Namera je bila da se menja Ustav, da se izbaci Kosovo i Metohija. I mislim da je vlast uspela i da je Vučić uspeo da ubedi svoje partnere sa Zapada, to ne može da uradi. Čak i kad bi izglasali tako nešto u Skupštini, a ne može ni u Skupštini, bio bi haos na ulicama, izgubio bi vlast i to ne bi prošlo, jel? Kao što znamo da ne bi prošlo. Jel? Prema tome, rekao je to ne mogu i onda su mu kazali verovatno, ajde radi ovo. Jer je ovo jedna velika stvar. Da kažem, Ustav ne možete lako promijeniti. Prvo moraju 2/3 poslanika da glasaju za promjenu Ustava. Nakon toga mora da ide referendum. Jel? Prema tome, to je jako visok prag. I sad, ove promjene Ustava, ako prođu, mi to nećemo moći lako vratiti. Ja kažem, imate sve globalističke stranke, sve do jedne, podržavaju ovo. Time što kažu, bojkotovat ćemo referendum. Znači, vi kad bojkotujete referendum, vi direktno pomažete Vučiću i direktno pomažete da ove ustavne promjene prođu. Jer potrebna je polovina izašlih birača, tako da uopšte ne morate da se puno akate oko toga. Pa imamo Đilasa koji je prvi izašao i kaže ne interesuje ga referendum. Ja sam izvan pogrešio, da. Pošto, mislim, ono, 2+2 nije nešto pretarano. Pa da vam kažem, neverovatno, znači, lakše je pobediti na referendumu. Na to nećete izaći. Nego kažete Vučićev referendum. A onda izlazite na Vučićeve izbore, odnosno na vanredne parlamentarne izbore 3. aprila, na kojima je teže pobediti. Pa objašnjenje je vrlo jednostavno. Iza ovoga svega stoji Evropska unija. Ovo su neke stvari koje još uvijek ne mogu da sprovedu u zemljama Evrope, u Nemačkoj, u Francuskoj, u Italiji. Postoji u Evropi negde, u bilo kojoj zemlji, taj nivo to 50%? Za referendum postoji, da. Ali ne za izbor sudija. Sudije biraju parlamenti, rekao i Francuska, i Nemačka, i Italija. Znači, ja mislim da eksperiment radi u Rumuniji i drugi treba da bude u Srbiji. I ovo koriste praktično da taj sistem polako počnu da uvode, pošto ta Soroševa fondacija ne radi samo u Srbiji, ona radi u celom svetu, ljudi možda ne znaju, radi i u Americi. Znate, u Americi finansiraju projekte da dođu do nosilaca pravosudnih funkcija i tamo. Svuda u svetu, to je globalizam. Da, par toga što finansiraju Antifa, to je jasno. Pa između ostalo. Da vam kažem, taj globalizam, nisu to Soroševe pare, nego imate bogate porodice, najbogatije, koje kontrolišu bankarski sistem, štampanje novca, praktično svetske ekonomije, one daju pare, Soros je samo, odnosno njegova fondacija, ti ljudi su istureni igrači. I da kažem, radi se o stotinama hiljada ljudi, mi nemamo pojma o tome. Mi mislimo sad tu tamo ima jedan Soros, nije Soros, nego armija ljudi koji se bave tim. I koji praktično vode ove organizacije svuda po svetu. Da kažem, u Švedskoj su radili analizu. Ja nijednu drugu zemlju nisam video, u Švedskoj jesu. 80% političara je prošlo kroz neku od Soroševih škola. Da, to su ti mladi lideri. Pa tako će raditi u pravosuđu. Tako i rade u pravosuđu. Tako su došli do medija. Tako da, recimo, misli se, Bill Gates je bogati, Soros, ma nisu oni bogati. Bogati su oni koji stoje iza, koji kontrolišu kompletan sistem. Ovo su istureni igrači. Bill Gates se bavi zdravstvom, bavi se kao naučnim istraživanjima, Soros se bavi društvenim naukama, bavi se medijima, bavi se ovim sudstvom i tako dalje. Znači, to je ono na što su fokusirane.
I te pare hoće praktično da od narode pravosuđe u svim suverenim zemljama sveta. I Srbija im je pogodna za to. Evropska unija nije Evropa. Evropska unija je rak na leđima Evrope. Znači jedna globalistička tvorevina u interesu banaka i globalnih korporacija koje ovo sprovodi. Pre tome imamo situaciju u kojoj, ako pogledate ovo referendumsko pitanje, ono glasi da li podržavate akt o promeni Ustava Republike Srbije. To je pitanje koje pitaju građane. Znači, iz toga ne možete apsolutno ništa da zaključite. Nijedan medij vam ne govori o tome šta je taj akt i šta treba da se desi. Pre tome građani ne znaju. Jedini način da to upoznaju je ili da pričamo sa njima na ulici, ili da prate društvene mreže, da prate ove alternativne kanale i da tu saznaju. Pa tako da ponovim, ono što se menja u Ustavu je sudije, umjesto da ih bira parlament, trebaju da biraju sami sebe. Ako budu birali sami sebe, to je prostor za nepotizam, za izbor najgorih, za korupciju i nakon toga upliv i stranačkih, partijskih, mnogo gore je, odnosno lakše je upravljati pravosuđem na taj način, pošto taj izbor sudija, ako se biraju među sobom, je tajan, što se građana tiče. I na kraju upliv stranih interesa, jer očekujemo da će Soros otvarati škole za mlade lidere u pravosuđu, kao što to rade i u politici, i na taj način praktično upadaju u te sisteme svih zemalja. Srbija nije izuzetak, ovo već rade svuda po svetu. A šta nam znači, Saša, u ovom sistemu kakav je danas i koji, da kažemo, vodi politika, kakav god, šta nam znači to da oni biraju u parlamentu sudije kada će isto izabrati sve ono što se oni dogovore i samostalno i koga oni izaberu tajno, mislim, ista je ekipa i vam i tamo trenutno. Pa jeste, međutim, razlika je u sledećem. Parlament ćemo popraviti. Doći do promene vlasti. Valjda ćemo uspostaviti neke standarde, odnosno uspećemo u tome da popravimo kvalitet, da popravimo kriterijume i tako dalje. Ako izuzmemo to od parlamenta, to se više nikad neće desiti. Naprimjer, ako promenimo izborni sistem, pa napravimo jedan proporcionalno većinski za koji se mi zalažemo, da se ljudi biraju po imenu i prezimenu, onda imate neku snagu u poslaniku. Jel? Pa onda ako kod tog izbora poslanika još damo poslanicima neka ovlašćenja, da mogu da kontrolišu, recimo, javne ustanove, da mogu u ime građana, pošto oni su predstavnici naroda, to je parlament, da mogu građani koji su ih birali, recimo u Kragujevcu ili jer svaki kraj treba u odnosu na broj stanovnika, da ima nekoga koga će narod da bira, da ih predstavlja u tom parlamentu, da ima nadležnosti da može da proverava sve i svašta, jel? Da kontroliše sve državne institucije u ime građana, da možete da mu se obratite, da tražite kontrolu. Recimo, takav parlament nam treba. I jedna od stvari koje će dosta bilo suverenosti uraditi je izmena zakona o narodnim poslanicima koja će im dati tu snagu da mogu da budu kontrolori svakojake vlasti. Pa ako hoćete nešto da znate o Beogradu na vodi, onda lepo ode posredite poslanika svog da im tamo otvori knjige da vidi šta god hoće da vidi. E, takva nam ovlašćenja trebaju. Pa kada hoćemo nešto da proverimo, onda ih pozovete u parlament da odgovaraju na pitanja javno. To su ti anketni odbori koje mi nemamo. Recimo, možemo da vidimo u Americi po nekim pitanjima i tako dalje. Znači, treba da popravimo taj sistem, a ne da se otarasimo pravosuđa zato što ovi poslanici koje danas imamo ne valjaju, pa da ih damo nekim koji će sa parama upravljati pravosuđe. Pa neću od ovoga da napravim još gore zato što sam nezadovoljan sa ovim. Prema tome treba popraviti ovo što imamo. Paralela sa ovim, sa pravosuđem, je ono što se desilo posle 5. oktobra. Jedna od prvih stvari koja je urađena i najgorih stvari je Srbija se odrekla monetarnog suvereniteta. Mi smo Narodnu banku predali tom globalnom sistemu i ceo bankarski sistem sa njom. Mi monetarni suverenitet više nemamo. Odluke o monetarnoj politici u Srbiji se ne donose u Beogradu, nego se donose u Bazelu. U Bazelu je organizacija svih centralnih banaka na nivou sveta, odnosno zapadnog sveta. I tamo propisuju standarde i onda te standarde morate da provodite. Isto kao recimo kad vam propisuju neke protokole pa morate da idete po protokolima, a ne da radite ono što bi trebali da radite na osnovu struke koju imate. Prema tome, ovo vam je odvajanje dela po dela vlasti od suverene države, od naroda, u stvari od demokratije. Ja mislim da ovaj novi globalni poredak, u stvari njima ne treba više ni demokratija, ni izbori. Treba im kontrola ljudi, treba im Orvelov svet. Gde na kraju
krupan kapital, banki i globalne korporacije kontrolišu sve. Pa se, evo sad, na primjer, baš kada sam pomenuo malo čas u ovom sistemu, da li vredi, baš sam teo da te pitam, jer znam da si stručan kod toga, ali to su, da kažem, osnovna ljudska prava, mm-hmm. a znaš ih dosta. Da li je moguće da Vučić bira koga će da hapsi, a koga nekada reče o ovim protestima? Mm-hmm. Zato što evo ja kao neko ko je učestvovao na protestima protiv ove COVID tiranije i svega, uvek smo se zentali, znaš, uhapsit će te, ti ne smaš da napišeš status na tweet, dođu, privedu te na razgovor, na ovo, na ono, kod ono, blokira se autoput. Nikom ništa. Dobili jadni ljudi po 5000 kaznu ili koliko od policije što ih je na kvarno slikala, snimala, ne znam ni to u pravnom smislu kako će to da pravdu ili da to treba da plati ili žalbu, ali nema organizatora, a ima organizatora, s kojim se pregovara, da. A nije prijavljeno, a on kaže policija neće tu da se, policija kaže ne može da ide na protest. Gde? Ovo nije Orwell. Ovo je Orwell 3.0, ovo je haos, a ja sad izađem i da blokiram, odo ja u... Naravno. Pa to je sluđivanje ljudi, upravo tako. Ljudi sad vide nelogične stvari i onda se isključe, pošto više ne mogu da prate to. Naravno da je nenormalno. Naravno da je nenormalno da vam se preko noći pojavi neka nevladina organizacija koja dobija pare između ostalog od Rockefellerove fondacije, da ne govorimo drugim, pošto ne znamo, nije objavljeno. Nisu ni stavili... Da odjednom se pojave u svim medijima, da odjednom dobiju prostor i na režimskim medijima, da odjednom dobijemo dijalog sa Vučićem, se s njima nešto raspravlja, pa se nešto dogovaraju, pa idi mi, dođi mi oko toga, da ta fondacija ima novac da plati reklamu na RTS-u, odnosno spot na RTS-u. Pa znate koliko košta pustiti spot na RTS-u? Pa odakle te pare? Kad neko daje te pare, ne mislite da ih daje sa nekim ciljem? Pa kako je, mislim, sad već potpuno očigledno, nas uvek, mi prvi kažemo onako kako jeste, pa onda se sjure svi na nas, a šta vi znate, opet hoćete da ubijete, ne znam ovo, i na kraju se pokaže da to zaista tako, pa mi ne govorimo bez veze, govorimo ono što jeste, ono što vidimo, pa ljudi će valjda sami proceniti, izgleda da nam to nije najpametnije politički, da vam kažem, ja od toga neću odustati, takav sam, znači kad vidimo nešto, kažemo tako je, pa ako smo pogrešili, ja ću posle da kažem, ja se izvinjavam, pogrešili smo, jel? Međutim, nažalost, do sada nijednom nismo pogrešili, mnogo bi bolje bilo da jesmo, nego da ovo nije istina. Prema tome, ovde više nego očigledno, ovaj fešta, prvo, sećate se ove fešte sa muralom? Da, da. Znači, mural star 6 meseci, da. Odjednom, kao da neko prekidač uključio, svi samo o muralu pričaju. Te mural ovo, te mural ono, i prođe ustav. Pa onda dignemo gužvu oko ovih protesta, pa se priča o tome, i pade energija, odjednom postignu dogovor, Vučić dao sve, mi ćemo proslavu, pa kao dobro, neće proslavu, nego neće ništa, oni su postigli šta treba, zakon referendum prošao, zakon o eksproprijaciji će se vratiti. Pa znači, samo sluđujemo ljude, ugasiš energiju i posle toga kogod krene da to podigne, nema što više. Jer se sećate 1 od 5 miliona. Znači, ljudi su zaboravni, ne mogu da povežu 2 sa 2. Na kraju, pitanje, pa kad ti neko daje silne pare, recimo taj kreni promeni, prošle godine su dobili 5,6 miliona dinara donacija. Prošle godine. Od države? Ne zna se od koga. Aha. Piše samo u finansijskim izveštajima. Odete na APR proveriti. Da, da, da. Ukucate kreni promeni, dobit ćete finansijski. Osnovani su u martu prošle godine i dobili su 5,6 miliona dinara. Ove godine se ne zna. Ono što se zna je da na sajtu Rockefellerove fondacije imate projekat. Neko zelenilo. Pa za 25.000 dolara. Da. Sad, ono što mi je bilo interesantno kad je bio ovaj protest na leto, ekološki protest ispred Skupštine, izlaze ovi lokalci, ljudi koji se zaista bore za svoje imanja i pričaju, mi smo zemlja Živojina Mišića, Kosovo je deo Srbije, čuvamo Republiku Srpsku. To su govornici. Pevaju patriotske rodoljubive pesme, jel? A organizatori, Zelenović, Ćuta i Ne davimo Beograd. Pa kaži mi, ko je tu lud? Da, oni jadni ljudi, potpuno zavedeni, oni misle
pošto ovaj, poprilično naivno ulaze ovo, oni misle, svi su shvatili vrednost ove borbe, pa ćemo svi zajedno, kogod dođe da pomogne, pa nije tako uvaliti tako te likove koje oko toga prave političku karijeru. Znači, Nemačka je dala ogromne pare za te globalističke zelene. E pa to, zato što dolazimo do toga da izgleda da ove Šulc i ova von Kramonova i ta ekipa u Nemačkoj može da bude samo gore. Mm-hmm. Čoveč, oni mere ljude metrom drvenim, da li drže distancu na sred ulice po onom Božićnom trgu. Dobro, to je Švaba. Pa znam, ali Švaba, ali Švaba ima tu von Kramonovu koja je hardcore ekolog po znacima navoda. Imamo Vučića ovde koji priča o tome neće se odreći uglja nikada. Mm-hmm. Nemačka je, koliko mi se čini, zavet dala da do kraja 2022. ugasi 11 termoelektrana na ugalj. Mm-hmm. Gde mi imamo ovaj Rio Tinto koji je pokupovao zemlju određenu. Kako ćemo mi od toga da se... Imamo s jedne strane njih, imamo Vučića koji njih sluša, imamo ove kreni promeni. A da te pita nešto, misliš da je našim predsjedima bilo lakše? Naravno da ne. Pa ovaj, ako je to tako, a znamo da je tako, i bilo je teže. Imali smo teže situacije u našoj istoriji. Mi smo sad u jednoj poprilično lagodnoj situaciji ko ljudi. Jel? Imamo toplo nam je, imamo šta da jedemo, nije standard neki za većinu ljudi, nije sjajno, ali da ti kažem, ako se uporedimo sa prethodnim generacijama, pa nije nam sjajno. Odnosno, nemamo nešto mnogo teži zadatak nego što su imali oni. Znači, mi od prvog kolonizatora ovde, a prvi kolonizator je bio Rimsko carstvo, pa onda drugi kolonizator, Osmansko carstvo, pa treći kolonizator, Austro-Ugarska i Nemačka, pa onda posle toga komunizam, pa sad ulazimo u ovaj novi globalni svet, pa svaki od tih vremena je imao velike izazove. Pitanje je da li smo dorasli tome. E sad, opustilo nas je ovo konsumersko društvo, nekako mislimo da pošto se, ne znam, bolje živi negde drugo, veći je standard, da onda treba da prihvatimo sve gluposti koje dolaze od tamo i ne vodimo računa o sebi. A to bi moralo da bude, to je linija odbrane države i prava i slobode svakog od nas. E sad, u tom takvom svetu kakav je? Mi ne treba da idemo po svetu i bijemo njihove bitke. Nek rade sami to. U svakoj toj državi imate otpor. Ono što je problem malo, nemate organizovan politički otpor. Jedno je kad ljudi izađu na ulicu, ali da bi zaista došlo do promene, to nezadovoljstvo mora da bude artikulisano nekom politikom i za tu politiku moraju onda ljudi da glasaju na izborima da bi došlo do promene. E ta artikulacija tih zahteva gde ljudi kažu ukida nam se sloboda, pravi se Orvelovo društvo, hoće nešto da urade protiv toga, nema političara koji bi u ime tog naroda iznosili te zahteve i nema medija koji bi to preneli da ljudi znaju da takvi političari postoje. Isti problem je i u Srbiji. E sad koristimo društvene mreže koliko je to moguće, da dođe do toga da ljudi shvate da postoji politička artikulacija ovog nezadovoljstva. I ne, globalistički zeleni nisu ti koji štite životnu sredinu u Srbiji. Pošto Nemačka hoće da se litijum eksploatiše u Srbiji. Treba njihovoj autoindustriji. Da bi očuvali njihovu životnu sredinu, pa, oni će našu da uništavaju. Pa kaži mi onda, da li onda ima smisla da dajete pare nekome ko deklarativno govori o zaštiti životne sredine i bori se protiv Rio Tinta, da taj neko uzima pare od Nemačke koja hoće da se taj Rio Tinto desi? Pa ko onda tu daje keš? Pa nemački zeleni su ozbiljan novac ubacili u Srbiju, u politiku, vlast to dopušta, pošto kada bi išla da to zaustavi, a to se pušta preko nevladinih organizacija, različitih, ja? Kad bi to zaustavila, onda bi imala problem sa Evropskom unijom. Pre tome ćute i puštaju da to prođe. A i znaju zašto to rade, jer misle da za te ljude neće nikada glasati veliki broj ljudi. Oni služe da naprave priču oko toga i da ta priča propadne i da na kraju taj Rio Tinto i prođe. Pre tome neiskreno. Ove prave organizacije koje su se borile protiv toga, recimo zaštitimo Jadar i Rađevinu. S lokala ljudi. Ja, Marija Olimpić, Olimpić jedna od prvih, pa nekoliko drugih organizacija koje su govorili o tome, koji su shvatili da ih ovi nekako marginalizuju, guraju po strani, ako su oni bili pokretači svega toga. Kao da nemamo suverenističke ekološke pokrete. Kao da toga nema. E sad, sve ovo se na kraju skuplja u taj referendum 16. januara. Jer dok ne promenimo vlast, ništa se neće promeniti.
taktički može da se povuče nešto, da se odgodi, da... Međutim, kad prođu izbori, više toga neće biti. Onda neće biti ni toga da neko ide da blokira autoputa, da policija gleda. Ima da raščisti to. Pa da li se sećaš pred skupštinom kako su čistili ljude i to onoliku masu ljudi su čistili. A ne mogu da očiste nekoliko hiljada ljudi koji izađu... Kažem, pa... Đilas je tu poslao, ljude sedi dole. Ja sam napravio snimak i pitao šta sedite, ustanite. Za dva dana bije na vratima. Mm-hmm. Kod mene kući. Kao ustanak, ali tu ustanite, ustanak. Mm-hmm. Znaš, mislim, a sada ovo. Mm-hmm. I onda mislim, okej, meni, svima nama je drago, onak, znaš, vide ljude tu, vide se tu patriotske zastave, dođe tu, provuče se koja, onda dođe N1, pa startuje naše heroje sa košara, mm-hmm, veterane, mm-hmm, pa ih pita ko ste vi i kakve su vam to simboli. Mm-hmm. Mislim, za ljudima, rekao si, imali smo 1 od 5 miliona, mm-hmm, imali smo ovo, pa imali smo 5. oktobar, mm-hmm, koji je finansiran odakle? Zapad. Budimpešt. Su išli u Budimpeštu na predavanje. Soroš, keš, mm, se donosio, koferima, oni torbicama, mm, još je napisano bilo Open Society, već kako se zove. Mm. Mislim, narod je sluđen. Potpuno, potpuno. Ovo je tako jedno pravo vreme. Ove dve godine, od kad traja ova histerija, ovo je tako jedno pravo vreme da se uradi sve ono da bi se sprovela ta, da kažemo tako. Nažalost je tako, pokušamo da probudimo ljude, ljude je jako teško probuditi, jedino mediji. Znači, kad se dobije malo prostora na mediju, na RTS-u, da se kaže nešto, to već pravi veliku razliku i to posebno kod ovih mekih glasača vlasti i abstinenata. Inače, u Americi se ti glasači zovu swing voters. To su oni koji odlučuju izbore. Znači, ona grupa glasača u sredini koja može da ide na jednu stranu ili na drugu stranu, zavisno od toga kako im se dopada politika. Zapravo ono swing states. Ono. Jeste, swing states, to su one gde ima veliki broj tih glasača, aha, koji mogu da promene na koju će stranu ići. Prevedeno na Srbiju, da li će biti za Vučića ili će biti za opoziciju. Pre tome, u Srbiji postoje takvi glasači takođe. Ja ih zovem, nemamo reč za tu swing voters, odnosno možda oni koji menjaju glasove, ali to nije uobičajeno u narodu, ja ih zovem meki glasači vlasti i abstinenti. Znači, ta grupacija odlučuje svake izbore. Naprimjer, u Crnoj Gori Milo je pao, ne zbog glasača opozicije, nego zato što ti meki glasači vlasti, oni koji su glasali za Milu na prethodnim izborima, i deo abstinenata i odlučuje da promeni svoj glas. Znači, oni odlučuju izbore i pokušavamo njima da se obratimo. Problem je što nema mnogo kanala preko koji se to radi. E sad, sve promene su vezane za referendum 16. januara. Jer ako na tom referendumu veliki broj ljudi izađe i kaže ne, em smo zaštitili pravosuđe i ustav. To je prva stvar i najvažnija stvar. Em smo dokazali ljudima da je Vučić pobediv na glasanju i da je moguće zaštititi glasanje od krađe. Naravno, ne u potpunosti, krađe će biti, ali barem da je ona spuštena na jedan nivo gde ne utiče na konačan rezultat. I treba da budemo svesni, on ne može da izvede veliki broj ljudi na referendum, zato što ovo referendumsko pitanje je tako napravljeno i on neće da ga objašnjava nikome, jer svako objašnjenje mu je minus. Pre tome, on bi da se o ovome ne govori. I tako da moram da kažem da kogod ne želi da govori o referendumu, kogod uglavljuje neke druge teme u vreme kada smo pred referendumom, u stvari direktno pomaže Vučiću. Imaju ljudi koji to znaju da to rade, imaju ljudi koji ne znaju nego su tako povučeni sa tim. Tako da ovo je pitanje svih pitanja danas. Ja jednostavno prestali smo da govorimo o bilo čemu drugome. Ovo je suština, pokušavamo da dođemo do svih ljudi da shvate da moramo da zaštitimo Ustav. Da, ali moramo da zaštitimo Ustav i pravosuđe koje pod hitno moramo da menjamo. U smislu funkcionisanja. U smislu prvo, toga da taj Ustav prvo, ustoji. Tako, prvo promjena vlasti, a onda promjena sistema. Ali nikada da sudije i tužioci biraju sami sebe. Znači, ama baš nikada. Moramo da popravimo parlamentarni sistem, da ti ljudi zaista zastupaju narod, jer oni su nosioci narodne suverenosti. Zato izbori, pa nosioci narodne suverenosti su referendum, odnosno način na koji narod ispoljava tu svoju suverenost, su referendum i narodne inicijative i narodni poslanici. E sad što smo dozvolili da lošim zakonima, lošim sistemom, ti poslanici budu partijski poslušnici, to treba da menjamo. A ne da se odričemo pravosuđa. I znači, posebno je zabrinjavajuće, ja sam stanje u opoziciji.
Znači, ja sam bukvalno razgovarao sa svim opozicionim liderima. Bez obzira kakvu politiku vode. Sa Đilasom, sa Jeremićem, sa Lutovcem, pozivao ih da izađemo da branimo referendum. Da kažem, to sam uradio i 15. marta prošle godine, kad je protivustavno proglašeno vanredno stanje. Nisu hteli o tome uopšte da govore. Tako evo i sad. Za ovaj referendum njih ne interesuje, to je Vučićev referendum. A ja kažem, pa dobro, ako je Vučićev referendum, a izbori, oni nisu Vučićevi. Oni su vanredni parlamentarni. Nema odgovora. I onda pitanje, znači, nećeš da izađeš na referendum gde je lakše pobediti Vučića, a izađeš na izbore gde ga je teže pobediti. Pa kako to smisla ima? I odgovora nema, tišina. S druge strane, sa strane suverenističke opozicije, većina je rekla da hoće da pozove glasače, glasaju ne, međutim moraju aktivnije da se uključe u to da prikupimo kontrolore, jer bez toga nam je badava. Zamisli samo ovih 100.000 ljudi koji izašlo na ove proteste širom Srbije. Kad bi tih 100.000 ljudi odlučilo da kontroliše izbore i da se jave? To je 10 do 15 ljudi po biračkom mestu. Jel misliš da bi mogla muva da proleti, a da se ne primeti? Naravno da ne. Znači, umesto toga, umesto da te ljudi izađu i skontrolišu referendum i promenimo vlast i spasemo se od Rio Tinta i mnogih drugih stvari. Ne. Ali bi mogli da im promaknu u Sašani koliko? 700.000, 800 milijuna? Koliko ima članova SNS? Svejedno, njih ima koliko ima, oni na izbore izvode između 100 i 150.000 ljudi na kontroli. Znači, nama treba slična armija sa druge strane, 100.000 ljudi i vi imate kontrolu. Čak i da imate po jednog dobrog kontrolora. Evo, na ovom referendumu će biti mnogo manje ljudi na biralištima. Evo. Pre tome, moguće ovo iskontrolisati. Da ne govorimo o tome da svaka opoziciona opcija može preko nekog udruženja ili samo udruženje građana, recimo Kreni promeni, bi mogli da se prijave da kontrolišu referendum. Znači, i da imaju, Savo, prijavi se. Imaju posmatrače na svakom biračkom mestu. Ja. Da pozove ove ljude da to urade. E, pa nema 25.000 dolara. Ne, nije da nema. To je kad kontrole. Nego će izgubiti one koje imao za druge. Znači, moraš da slušaš. Kad ti daju pare, moraš da slušaš. Ovo je pitanje oko koga ne možeš da se zezaš, pa da ti Krle namešta balone, da li u Srebrenici bio genocid i da li je Kosovo i Metohija deo Srbije, ili da bi se... Ispade čovek odjednom, Popčuvić, ispade, bre... Pa nema ti balona. I ovde imamo jedno teško pitanje. Referendum je 16. januara. Na tom referendumu pada vlast. Ili jesi ili nisi. Dobro, mi znamo da bi Vučić, Saša, kada bi izgubio mesto u zajednici, doživio slom živac. Da. To je jasno. A ovo tek? Pa ovo je, bi bio ovo je mnogo, mnogo važnije od njega je kako biračko telo ovo participira. Znači, biračko telo kad vidi da on može da izgubi glasanje, i da nije u stanju da pokrade onoliko koliko ljudi misle da je u stanju da pokrade, to vam je znak da imate moć, da vi možete da napravite promenu. E sad, nama treba da to pokažemo, em da spasemo Ustav, em da to demonstriramo 16. januara, i zamislite, cela ova pro-EU opozicija kaže mi nećemo. Znači, i Đilas, i Jeremić, i Demokratska stranka, i Pokret slobodnih građana, i ovi globalistički zeleni, i Ćuta, i Zelenović, i Damo Beograd, svi ćute ko zaliveni. Pa ona skupština, kako se zovu, Slobodne Srbije, ili kako već. Znači, akademici, tišina, muk o Ustavu. Dobro, to su svi ti ljudi, sve te partije, sve to što si nabroje, oni ćute već... Koliko ćute ugrožavanje najosnovnijih ljudskih prava. Jeste, ali se bave se i preglasni su i svuda su po svim drugim temama osim po ovoj temi. E sad, naša politička scena se profiliše tako, imamo globalističku vlast, pro-EU vlast. Imamo globalističku opoziciju koja se okupila oko Đilasa, koji je najjači među njima. Znači, to je globalistička opozicija, pro-EU opozicija. Imamo i pro-EU globalističke zelene. Znači, to je Zelenović, Ćuta, Ne dajmo Beograd. Znači, tri globalističke grupacije. Pa Srbiji je potrebna jedna suverenistička grupacija. Podele političke u svetu više nisu na liniji levica-desnica. Ne može patriota, ne patriota. Pretpostavljam da su svi patriote. Samo mislimo malo drugačije o tome kako najbolje zaštititi svoju zemlju. Da, oni meni kažu, ti nisi patriota, nisi vakcinista. Pa, na primer, tako. Pa da. Znači, linije razdvajanje, globalizam, suverenizam. Ovo je moderna politika svuda u svetu.
da li si za suverene zemlje sveta i za njihovu saradnju i građenje odnosa na takav način, ili si za globalne strukture koje će iz jednog centra moći da upravljaju celom planetom. Da nemamo suverene zemlje Evrope, nego da imamo jednu Evropsku uniju koja će praktično iz tri grada, jer to je Evropska unija. Evropska unija postoji u tri grada. To je Brisel, Strasbourg i Frankfurt. Znaš šta je u Frankfurtu? Evropska centralna banka. Znači, tamo su pare, tamo je u stvari centar svega. Prema tome, to je podela na političkoj sceni. Suverenističke stranke, odnosno političke opcije u Srbiji su, pored Dosta je bilo, su Zavetnici, Dveri, i govorim o onim koji imaju neku podršku u biračkom telu. DSS, Stamatović, Jovana Stojković. Oni imaju dokazanu podršku biračkom telu na različitim procentima, na različitim izborima, ali ona je tu. To su relevantne opcije. Ima i mnogo pokreta novih koji su nastali, koji bi da dođu do nečega, međutim, okupljanje počinje od onih koje nose težinu, a onda ga širite dalje od toga. Ja mislim da je tu apsolutno neophodno okupljanje, da nam treba jaka suverenistička opcija koja će na ovim narednim izborima osvojiti drugi rezultat i biti u poziciji, zavisno i od referenduma, od svega, da kreira politiku i administraciju za naredne 4 godine. I da brani suverenističke principe unutar te globalističke, gde će biti globalistička komponenta. Ako ovo ne napravimo, nego imamo svaku od njih koja se tuče za cenzus, koju vlast malo u jednim istraživanjima stavlja iznad cenzusa, u nekim istraživanjima ispod cenzusa, od toga neće biti ništa. Mi ništa od te suverenističke politike nećemo zaštititi. I pravo ime za te političke opcije nije patriotske opcije. Jer patriote bi morali, i jesmo svi, i oni koji su levičari su takođe patriote. Jel? Pa imamo levica i desnica, ni to nije podela. Imate i u jednoj i u drugoj one koji su za globalistički sistem ili antifa tipa levičari koji su globalisti, što je, znači, perverzija, šizofreno potpuno. Živim, ja sam punker, antifa, a kao daj lovu. Punker, establishment punker. Klimam glavom, ja sam kao punker protiv sistema, ali sam u stvari za sistema. To je to ludilo koje su nam podvalili. Znači, ono što, ja mrzim da koristim reč fašizam za bilo šta. Pošto to zlo od fašizma, životi koji su plaćeni, jednostavno kačiti samo etikete nekim stvarima, mislim da nije u redu. I ako ništa, ispoštovanja prema žrtvama u ratu, i od fašizma i od nacizma. Ali totalitarizam je, ja mislim, pravi termin za to što rade. Pravljenje Orvelovog društva. I onda kod totalitarizma, to vam je i Hitlerov totalitarizam, i Staljinov, ali i ovaj moderni, digitalni totalitarizam, koji u stvari se pokazuje kao gori od onih ostalih. Zato što nekako ljude uvodi da sami prihvate te digitalne kaveze u kojima treba valjda svi da živimo, i da svet kakav znamo da više ne postoji, jer im je potrebna kontrola. Da, ali ajde da se, zato što ja znam da ti nisi jedan od tih koji izbegava te teme. Ja ću uvek reći, kada je bio ovde Ćuta kod mene gost, prvo jednom je bio kod mene ovde gost i pričali smo o Staroj planini i tamo kako se završilo sve, i on je ovde bio izjavio, između ostalog, da svaki taj region, svaki grad, kao ne mogu ja da idem tamo da vam pomože, morate vi sami. Pošto mi je otišao je tamo, čudno je dobio neku zemlju. Ali... ono što je meni kod njega bilo interesantno i kod svakog gosta koji dođe, kad ga ja pitam, ko će u to što sam pitao, da li ti znaš, reko, ko je jedan od osnivača Rio Tinta, ko su shareholderi, ko su bili shareholderi, da su tu i Kinezi, da su tu i Rothschildi od početka, on je rekao, a to su teorije zavere. Pa ne, kako mu, znaš, zato znam da s tobom mogu otvoreno da kažem, da pričam i da dodam još jedan grad, pored ona tri centra koje si spomenuo, I ako nije u Evropskoj uniji zvanično, to je grad gde se održava Svetski ekonomski forum, i odakle kreće Švabova četvrta industrijska revolucija i ta ideja o kojoj pričamo, a koja se kod nas, verovali vi ili ne, ostvaruje. Jer kažu ljudi, ma kao kasnimo, mi našti kada će to kod nas? To je već stiglo kod nas. Ljudi misle, zašto je onaj kompjuter od 2 miliona, koliko već košta u Kragovicu, što su stavili u data. Zašto služe onaj data centar? Pa to zavisi isključivo od vlasti. Jel? Ako imamo vlast koja će da sluša sa strane, onda se neće koristiti dobro za nas.
Ako imamo vlast koji radi u interesu države, onda hoće, ali onda ga nećemo dobijati jeftino, nego ćemo ga dobijati skupo. Znači, sve se plaća, nema besplatnog ručka. Šta god dobijete, ima nešto što stoji iza toga. Gatesby da se prodaje za filantropa, za jednog velikog dobročinitelja, tu nema, to je nula od dobročinstva. Pa je on slučajno ušao, misliš li da je on slučajno ušao u posao sa nuklearnim elektranama? Njegova kompanija TerraPower je planira sada da investira ne znam koliko po svetu, ali eto, slučajno možda će i ovde trebati. Pa to je jedna od stvari o kojoj razmišljaju, je da se čovečanstvo vrati na nuklearnu energiju, zato što je to energija koja je čista, osim malog problemčića, da sa otpadom ne znamo šta da radimo. Jel? Pa onda ima razmišljanja da se to šalje u svemir, pa ali to slanje u svemir košta više nego... I onda imate različite probleme oko toga. Tako da, nemamo još rešenje za to. Pravo rešenje problema jeste nuklearna energija, ali ne fisija, nego fuzija. Odnosno, procesi koje ne fuzija, nego fisija, ono što imamo na suncu. Znači, to je nepresušan izvor energije. Kad bi to uspeli da iskontrolišemo, i sad tu imamo probleme oko toga, pošto potrebne su ogromne temperature da bi se postigli uslovi da dođe do takvog oslobađanja energije. Projekti traju već decenijama i pokušaj da se nekako napravi sistem koji će to da radi. Sad, koliko je to daleko u budućnost, to je A misliš da je dobro pratiti te trendove odricanje, da kažemo, načina dobavljanja energije i stvaranja energije, odricanje uglja, mislim, ne blata koje se ovde loži, nego goriva tvrdog uglja za zarad nekih, da kažemo, ideja koje mogu da nas dovedu do te faze da dođu i da nam kažu, e ljudi, slušajte, moramo da štedimo, danas vi nećete imati struju, sutra ti nećeš imati struju, nema mnogo da ispuštaš gasove, da emituješ CO2 ili CO3 ili CO4, 5 ili metan ili šta god. Da postoji način. Mislim, okej, kažeš da smo suvereni. Mm-hmm. Da li mi možemo prvo to da te pitam? Da li može Srbija da bude sama suverena? Bez toga da su zemlje oko nje i većina zemalja u svetu nesuvereni. Pitanje je samo stepena. Koliko možeš i da li radiš na tome da popraviš svoju poziciju i da koristiš ono što se dešava u svetu, da iskoristiš to za sebe. Ne možeš, naravno, da se odvojiš od sveta i da misliš da ćeš da izbegneš sve. Ima stvari koje ćeš morati da prihvatiš, ali barem treba da imaš vlast koja ima takav pogled na svet i na politiku. Ima takav u svetu. Pa recimo, Island se sačuvao od ludila nakon raspada bankarskog sistema. Znači, imali su političare koji su bili dovoljno pametni, imali su jaku spregu sa narodom, gde su ih onda pustili i kazali, ajde, dobro, šta da radimo. Ali nisu sad sačuvali, sad su bogami poleteli da pruže ruke. Pa, svi se živi tamo vakcinisali, a po meni je to, da kažeš, jedan deo globalističke priče. Jeste, međutim, i tu se ljudi dolaze sebi. Jel? I tu vidimo po državama da se javlja otpor, negde treba duže, negde kraće. Prema tome, po različitim temama se različite stvari dešavaju. Ja ne mogu da kažem nigde da je savršeno, međutim, valja nam se, ja mislim da je Srbija jako dobro prošla kroz celo ovo ludilo, mislim na mentalno zdravlje stanovništva, nisu podlegli u potpunosti toj propagandi, u stvari glasači vlasti su manje podlegli propagandi nego ova globalistička opozicija, ovo što gleda N1 i tako dalje. To je potpuno... Željko Mitrović obole dupe za to. Pa koga on zove, samo Kona da mu dođe u goste? On nikog drugog ne zove. A ovi na N1 kidaju, ne prestaju. Međutim, narod već vidi da ovde nešto nije u redu, da te stvari baš ne stoje kako treba. Apropo ove teorije zavere, pa to je uvek poštapalica ljudima koji nisu u stanju, ne žele da se suoče sa činjenicama, ne žele da se pozabave nekim. Ili nemaju kapacitet. I onda jednostavno pobegnu od toga. Ja sad kad bih pričao o tome da su sve globalne korporacije na svetu, sve do jedne, Coca-Cola i Pepsi, Facebook i Google i Microsoft i Apple i svaka moguća korporacija, General Electric, koju god hoćete industriju, su u vlasništvu dva investiciona fonda. Jedan se zove Vanguard, drugi se zove BlackRock. I onda ispada da je Vanguard i vlasnik BlackRock. I sad mi kažete, recimo, ta dva fonda imaju po 400.000 zaposlenih u svetu. Kontrolišu kompletnu industriju
u celom svetu, globalnu industriju. I sad će neko da mi kaže teorije zavere. Pa uđi bre u Yahoo Finance ili Google Finance, ukucaš bre, odmah ti se pojave podaci. Pogledaj tamo ko su vlasnici, ko su kao za Rio Tinto. Kao shareholderi, ko ulaže. Kao teorije zavere. Kako bre teorije zavere? Pa pročitaj malo. Prema tome, treba da budemo svesni, to je svet u kome živimo. I tim korporacija, sad mi mislimo imamo neko tržište, neku konkurenciju. Pa kako tržište kad iste korporacije upravljaju, odnosno isti fondovi upravljaju i sa Pepsi i sa Coca-Cola? Pa mislim, u čemu je onda razlika? Pre dve godine je 10 jaja koštalo 120 dinara, sada 220. Problem sa proizvodnjom hrane je veliki, svuda u svetu. Delom je to deo agende. Pa video si ovde po Velikoj Britaniji na što im liče marketi. Znači, ja mislim da je to deo jedne te iste strategije. I to je taj Orwellov svet koji nam grade. Govore o tome da ima višak stanovništva, da nema dovoljno i tako dalje. Oterali su sve ljude sa sela, sve smo zgurali u gradove. U Srbiji čak ima i malo neki trend da ljudi gledaju kako da se vrate nazad. Znači, to je trend, ne migranti, to nam treba. Da, pa skaču naravno na cene, građe, ljudi više, svako koji planira nešto da gradi, mislim, ne skače cena ovima koji grade po Beogradu, očigledno, ali... Ide nam ekonomska kriza, to je sigurno, i mislim da je to deo celog ovog projekta, gde polako im ovo sa COVID-om zamire, ljudi su se nekako došli sebi. Ili su određeni deo je prihvatio da će to biti svake godine. Jeste, ali to nije značajan deo, većina ljudi ima ozbiljne sumnje. Evo sad imamo i nevidljivi virus, koga ne možemo ni da detektujemo, pa što pričamo o njemu? Onda. Ako je nevidljiv, ako nema simptome, ne mogu da ga detektujem, o čemu govorim? Da, ono je makar bilo sve živo. Pa, da. Ako otvoriš oči, ujutru zaražen si. Ali pazi, Saša, neću da ulazim u to mnogo, mi smo to provalili odavno, ali opet, evo sad spomenuo se ove investicione banke i ove fondove i ovo sve, jedan takav fond, sliča sad ne znam koliko je, da li slabiji ili jače, ovaj JP Morgan Chase, oni su rekli pre 5-6 dana da u 2022. znaš oni brade predikcije i to kraj ove histerije COVID i povratak povratak ekonomije u normalu. Će li biti moguće da se ekonomija tek tako vrati i da li misliš možda hoće li se završiti uopšte ovo? Zato što ja slušam, Gates kaže 2022. pa ko on kaže i rekao Gates, znači sada može neškolovana osoba da komentariše i da se kon slaže sa njom, a kako komentariše Đoković, on nije završio tu školu. Da, da, tako. Ovel, misliš da ti kao profesionalac godinama si u biznisu, u poslu, u finansijama, jel možeš ti da vidiš neki... Ja mislim da se ovo neće završiti i da će samo nešto novo zameniti ovo, da je cilj kontrola stanovništva, ja iz svega što vidim, cilj je Orwellov svet, cilj je ukidanje demokratije, ukidanje suverenih zemalja sveta i ovo se neće smiriti dok se ili to ne desi ili dok ih ne porazimo i napravimo jedan svet suverenih zemalja gde demokratija nešto znači. Ja se borim na toj strani. Mislim da ovo su iskoristili koliko su mogli da iskoriste. Šta će dalje da radi, tek ćemo vidjeti. Gates je najavljivo i nove pandemije i novi haos i tako dalje. Inače i o ovom ludilu oni su govorili pre nego što se desilo. Najavljivali ga, znači vrlo jasno i glasno. Sad ljudi ne žele to da gledaju. Mogu i da razumem delom to, pošto to je jedna anksioznost koja se javi kod ljudi kad ne možete da razumete tu opasnost, a znate da je tu i onda to pravi neke zaista teške efekte na vas. Ima jedan psiholog, klinički psiholog koji je govorio o tome, taj tehnički termin im je formiranje mase. I način da formirate tu masu je da u stvari ubacite strah i anksioznost za koju ljudi ne mogu direktno da kažu ovo mi je izvor tog straha. Naprimjer, daje primjer, ako trči lav prema vama, vi ste anksiozni, a znate tačno
gde je opasnost i zbog čega ste anksiozni. Nego je napravljeno stanje u kome su svi anksiozni, a nisu, ne mogu baš tačno da odrede ko i gde, pa vam se onda izmišljaju rešenja, pa na taj način se formira masa ovih koji bi sad da tuku ljude koji nisu vakcinisani, na primjer. Znači, to je do tog nivoa ludila došlo. Ili nalazimo po Nemačkoj ove natpise, kao što su jevrejima. Znači, to zaista, vidite, se ponavljaju stvari. Ela, da se vratimo na Srbiju, nama je posao da uredimo našu zemlju koliko je to moguće u ovom globalnom svetu. Potrebno nam je da promenimo vlast. Potrebno nam je da nova vlast ima balans u sebi. Da imamo suverenističke opcije koje će čuvati suverenost države. Da kažem, razlog zašto je ovaj referendum 16. januara toliko važan. I kada padne vlast, suverenističke opcije dugo vremena neće imati 2/3 poslanika u Skupštini. I u tom dugom vremenskom periodu ove ustavne promjene nećemo moći vratiti nazad, pošto je za promjenu ustava potrebno 2/3 poslanika. Zato je toliko važno da sprečimo to, da se odnarodi sudstvo, da više parlament, kao što to radi u Nemačkoj, Francuskoj, Italiji, ne bira poslanike i tužioce. Nije dobro trenutno zbog kvaliteta poslanika, a ne zbog sistema. Sistem treba da ostane, ali kvalitet poslanika treba da popravimo. I to je kroz promenu izbornog sistema i, znači, to je borba u kojoj treba da učestvujemo. Ako pustimo sudije da biraju same sebe, dobit ćemo nepotizam, dobit ćemo sve ono što dobijate u svakoj situaciji gde neko bira sam sebe. I dobit ćete potpunu netransparentnost, u tajnosti će se birati sudije i to vam je onda poligon i za direktne strane uticaje koji vam uvijek idu posebno u ovoj oblasti pravosuđa preko Soroševih organizacija. Tako da, jako je važno da izađemo na taj referendum. Imamo javne ličnosti koje su već izašle. Recimo, Vladimir Gajić, suprotno Narodnoj stranci, izašao i govori, ljudi, moramo da izađemo na referendum. A Đuka? I Đuka. I ovo je, recimo, jedna interesantna stvar. Kažu ljudi, aha, pokazuješ da Đuka će da glasa. Ne, da, to znači, ja neću ništa sa Đukom, pa man, Đuka navija i za Đokovića. Jel? Pa šta ćeš da kažeš, da te baš briga za to? Pa nije ti to rezon. Razlog zašto pokazujemo njega je da kažemo ljudima, u SNS-u postoji otpor prema ovome. Postoje ljudi u SNS-u koji kaže, ej, stani, ovo nije dobro. I ovo mi govori koliko će manje ljudi uspeti da izvede na referendum i kolika nam je prilika da napravimo promenu. E sad, još jedna stvar je bitna, suverenističke opcije, relevantne, treba da se okupe. Znači, to je... Da ste vi to pokrenuli, da je pokrenuli inicijativu suverenističke... Pa, uspeli smo do sada... Ko je to sa vama? Pa, od ovih relevantnih opcija, kad kažem relevantne, mislim na one koji imaju dokazanu podršku biračkom telu. Dokazana podrška vam je, bili ste na izborima, nešto ste osvojili i u istraživanjima vas ima kao relevantnog, znači to je relevantno. I među suverenističkim relevantnim opcijama, rekao sam, tu je Dosta je bilo, pa DSS, Dveri, Zavetnici, Stamatović, Jovana Stojković, to mi je otprilike onaj deo spektra koji ima dokazanu podršku. A što su Zavetnici dokazali? Pa da vam kažem, imaju podršku biračkom telu. Da je u Rakovici? Ne, u Rakovici. U celoj Srbiji. Pa jesu oni imali... Znaš koliko su osvojili na izborima? Pa jesu imali više potpise ili glasova? Imali su, razgovarao sam sa njima o tome, kažu da, pošto im je vlast oborila listu u prvom krugu, ne znam da li se sećaš toga. Sećam se. Oborili listu, pa su morali ponovo. Da. Pa su onda na tom ponovnom išli da pitaju šta možemo da uradimo da nam ne padne lista ponovo, pošto vlast ne dozvoljava. I onda su rekli da dobiju neke kontrolore, pa su napravili dogovor oko toga. Da, ali nema Milice već skoro godinu dana i nema ni na Happy-u. Ona je zabranjena. Ne silazi sa Happy-a. Ozbiljno. Koliko ja znam, ako pratim. Nica Zavetnica, ja koliko znam, koliko prebacim, nema je više onako da kažeš da je hardcore, da dolazi tamo svako jutro. Boga mi, ostalo je to i koliko znam, to su lične veze koje ima porodica njena. Međutim, ne bitno. Nema. Ono što mi jeste bitno je, onaj ko se izjasni protiv referenduma, nije meni sad da tu biram da li mi se sviđa, da li mi se ne sviđa, onaj ko se izjasni protiv referenduma i hoće da radi na tome, taj direktno radi protiv Vučića. Onaj ko hoće da bojkotuje referendum,
taj pomaže Vučiću. Ovo mi je jednoznačno, koga nema, naravno ne sedi Đilas i kaže hoću da pomognem Vučiću, nego ima EU koja kaže hoćemo ovo ovako. I oni su spremni to da slušaju. Nažalost i Đilas i nažalost i Jeremić koji bruka Narodnu stranku s ovim svojim izjavama u vezi sa referendumom. Sreće imaju barem Vladimira Gajića da im spase čast da toliko kaže o tome. E sad, nama treba da ove ljude okupimo oko te jedne platforme. Moramo da oborimo taj referendum. Do sada smo uspjeli sa Stamatovićem, sa Jovanom Stojković, onda pristupio i Čedomir Antić, on ima Napredni klub. Znači, mada nema dokazanu podršku biračkom telu, ali jeste javna ličnost, pozivi idu svim javnim ličnostima, pozivi su dobili i Dveri, i Zavetnici, i DSS. Čekate odgovor. Čekamo odgovor na njima je. Što se tiče POKS-a, POKS je tvorevina SNS-a. Prema tome sa POKS-om jednostavno ne postoji osnov za saradnju. POKS je osnovao poslanik SNS-a, znači iz skupštinskih klupa 2017. kao poslanik SNS-a je osnovao POKS, nakon toga sedeo u skupštini još 3 godine, a onda kao izašao na izbore 2020. godine. I ušao za malo. Pa za sitnicu. Pa za sitnicu, ali nije baš sitnica ta. Sitnica. Znam, ali. I sad gledam tamo po lokalima gde su ušli, pa direktno sarađuju sa vlašću, tako da nemam nikakve dileme oko toga. Sad, mi možemo da idemo i da za svakog od nas tražimo svaku pogrešnu stvar koju je neko negde uradio. Recimo, Jovana je kazala da je bila greška ono sa Leviatanom. Mladi su, novi su, trudili su se da nekako dođu do izbora, nisu mogli da prikupe potpise, našli su nekoga s kim mogu, nisu razumeli šta stoji iza toga. Da, masi je potrebno opravdanje. Meni lično nije potrebno opravdanje niče, ali masi zahteva opravdanje. Da ljudi ne misle da u tim razgovorima nismo otvoreno pričali o tome. Recimo sa Stamatovićem sam otvoreno pričao o onom urbanističkom ludilu na Zlatiboru. I čovjek kaže, ja tu ne mogu ništa. Mi smo propisali, mogu dve etaže i kosi krov. To je sve što može da se gradi. Oni nazidaju spratove, niko neće da sruši. I rokne ovako, Paraćin ovako, preko cele one zgrade. I onda podnesu za legalizaciju. I u Beogradu od vlasti dobiju papire za legalizaciju. I na kraju ostaje na njemu. Jeli, to kao problem. Prema tome, otvarali smo ta pitanja, pričali sa ljudima, međutim, na kraju, ovo nije nešto gde mogu, radi se ustavu, trebaju nam ljudi, znači, pričao sam sa radikalima takođe, odnosno neko iz DJB, da vidimo šta će oni da urade, pošto nam treba ta podrška. Oni bi deklarativno da kažu da su protiv, a u suštini ništa da ne urade. Ono što nam je bitno, treba nam kontrola izbora. Znači, ovi 100.000 ljudi kad bi se javilo da kontroliše, pa znači tu ne bi mogla muva da proleti i na referendumu i posle na izborima, javite se svi, da se obratim, kontakt@dostajebilo.rs, pošaljite email, javite se da budete kontrola na vašem biračkom mestu. Bez te kontrole džaba krećimo. Prema tome, jako je, jako važno da dođemo toga. U ovim pregovorima koje smo vodili u Skupštini, napadali su nas da smo se prodali, da smo Vučićeva opozicija, pa onda ona slika vino koje nisam pio. Da, ja sam baš prilio flašu vina, a onda znam da ti nisi ni pio vino. Pijem vino, tamo nisam pio. Pa nisi, pa nisi. Inače, obožavam vino. Ne bih ni ja. Pa da vam kažem, pa napravio Vučić sebi jednu fotografiju, ali tema je bila važna, Republika Srpska. I sad, ono što se desilo posle, ja mislim da je dobro da je popričao malo i o tome. Znači, na tom sastanku koji sam ja tražio, znači, ja tražio sastanak, Vučić ga iskoristio da napravi fotografiju koju će da pošalje, na 2 minuta pred sastanak je napravio fotografiju. Uvalio ljudima čaše. Dobro, da, ovako fotografisano, na Kvarno. Je, ali uvalio ljudima čaše, nije na Kvarno, došla Suzana Vasiljević i napravila fotku. Znači, uvalio ljudima čaše, neko uzo, neko nije, ja rekao, neću, Boško uzo vodu. Da znaju ljudi, ni Boško nije pio. Ali držao je čašu. Pa jeste, držao je čašu. Strašan greh, jel? I onda, skupili se tu, bila je kompletna vlast i kompletna opozicija iz Republike Srpske. I tema je bilo kako da ih držimo zajedno. Tema je bila kako da napravimo strategiju da imaju zajednički odgovor na Inckov zakon. U međuvremenu, ja sam tražio da bude sledeći sastanak ponovo sa cijelom vlašću i opozicijom o Republici Srpskoj za mesec dana. Nije se desio. I nakon toga nijedan novi sastanak se nije desio. Šta se desilo? Pa došao Escobar. Pa došli drugi izaslanici Evropske unije. Pa su odvajali jednu po jednu opozicionu opciju iz Republike Srpske, iz Zajedničkog fronta, pa došli smo do toga da Narodna skupština Republike Srpske hoće da vrati nadležnosti
koje je greškom i lošom politikom predala, a koje nije trebala da preda po Dejtonskom sporazumu, hoće da ih vrati nazad i opozicija neće da glasa za to. Pa vidite koliko je važan taj dijalog, koliko je važno to okupljanje, koliko je važno da održavamo kontinuitet toga. E to vam je onda ozbiljan državnik, koji ozbiljan lider koji okuplja ljude, definiše nacionalne države interese i štite ih. Dodik to ne radi, pošto se svađa s opozicijom tamo, Vučić ovde pravi cirkus kad se okupimo, pravi slike, pušta ih na N1. Znači, to nije dobro, tako se slabi Srbija. I ako ne razgovaramo i ne okupljamo vlast i opoziciju oko tih pitanja, onda se slabi država i evo vam Republika Srpska. Umesto da imamo kompletnu vlast i opoziciju, da stoje iza ovih promjena, da se vrate nadležnosti koje Republika Srpska treba da ima po Dejtonskom sporazumu, oni odluče da bojkotuju i da napadaju Dodika oko toga. Da se razumemo, Dodik nije dobar. Zašto nije dobar? Pa ne okuplja. Deli. Ima korupciju, ima nepotizam, ima sve ono što imamo i ovde u Srbiji. Zbog toga nije dobar. Ali ne možemo to da koristimo kad se radi o nečemu što je pitanje državnosti. Pa znači, to je nešto gde moramo da budemo okupljeni. I on bi morao da, ljudi moraju da dobiju više prostora na medijima, da bi mogli da govore o ovome. Ja recimo sad ne mogu, bilo je kao priča, otvorit će medije, ništa od toga. Zašto ne mogu tamo? Pa kad se pojavim tamo, šta misliš o čemu ću da pričam? Pa o referendumu 16. januara. Zašto je važno da se izađe i zašto moramo da oborimo te ustavne promene, o tome niko neće da priča. Znači, to nam treba. I onda je ispalo sad te podmetačine sa vinom, pa to što smo pregovarali u Skupštini, gde smo dobili, na primjer, da kontrolišemo referendum. Ja da nisam pregovarao u Skupštini, mi ne bi imali kontrolore na svakom biračkom mestu za referendum. Da nismo tamo bili, ne bismo dobili neke mehanizme kontrole koje smo izneli. Na primjer, da se skeniraju zapisnici posle izbora, tamo gde kad dođeš pa se potpišeš, jel da si glasao, pa da se onda proveri za svakog onog kod koga stoji potpis, da li ima ličnu kartu, da li ima pasoš. Jer iz toga ti izlazi da li je neko živ ili nije živ. Drugo, da se proveri da li je van zemlje duže od 3 meseca. Imaju baze MUP-a koje to sadrže. Pa ovo je velika kontrola. Mi smo išli na te vrlo konkretne stvari. Da recimo dođemo do toga da, jer na ovim izborima prošle godine, na kojima smo dokazali falsifikat, koji se sastoji u tome da vlast vam otera kontrolora sa biračkog mesta i onda prebroji listiće, a u zapisniku piše drugačije. Bez obzira na listiće koji stoje u džaku. I onda smo sad ugradili mehanizme da se 5% džakova otvara u svakoj opštini. Da se proveri da li su saglasni sa zapisnik sa džakom. Ako jedan nije u saglasnosti, otvara se još 5%. Ako jedan nije u saglasnosti za tih dodatnih 5%, otvaraju se svi džakovi. Evo recimo, ovo je jedna vrlo konkretna kontrola oko kojih su pregovarali praktično do poslednjeg dana. I mnoge druge. Recimo, do sada je bilo za lokalne liste, toliki broj potpisa je potreban da biste dobili kontrolore. Da ni jedna lokalna lista kada izlazi na izbore nema kontrolore na tim izborima. Pa smo dobili da se smanji broj potpisa, da na lokalu možete to dobijeti. Ovo su konkretne stvari koje popravljaju uslove za sve nas. I onda dobijem odgovor od Đilasa i Vučića, neću ja ništa što mi je Vučić dao. Pa nije mi Vučić dao. Ovo je nešto što nam pripada po zakonu. Tužno je što moram da pregovaram oko toga, ali jednostavno dobili smo ono što nam pripada. A hteli su, na primjer, ono što bi dobili od Vučića preko Evropske unije, gde se nije dobilo ništa. Znači, to je tek bio fijasko od pregovora. Na kraju su se ovi, interesantno, drali. Znači, ovi predstavnici iz Evropske unije su se drali na ovu pro-EU opoziciju, zašto neće da potpiše. A recimo, prema nama su imali poštovanje. Pa dobro, znaju oni s kim i kako mogu. Gde mogu i kako mogu. Znači, kako bi naveo i sam sebi, bukvalno da napišem plan kako to izgleda. Znači, imamo 16. gde se izlazi na referendum i gde se glasa ne. Sad ne znam kako će oni, su oni formulisali već pitanje? Jesu. Yes. Znači, nema onih nekih začkoljica? Ne, mislim, začkoljica je samo pitanje. Dobro, jasno. Da li potvrđujete akt o promjeni Ustava Republike Srbije? Znači, ne i kraj priča. Pa. Ali okej, okay, izglasa se ne. I padne im to. Šta dalje? Narod vidi da je Vučić pobediv na glasanju, a to je ono što govorimo od početka,
I narod vidi da ne može da pokrade onoliko koliko je mislio da može da pokrade. Hoćemo za to vreme biti zaključeni, podeljeni, da li će nam uvesti COVID propusnice 24 časa? Više ne može ništa da se uvodi, 3. aprila su izbori i na tim izborima onda pada vlast. Ako mu prođe referendum, ništa od ovoga se neće desiti, em ćemo unakaziti ustav, izgubiti pravosuđe, što je najveći gubitak za Srbiju od 5. oktobra i od kad je Dinkić predao Narodnu banku i ceo bankarski sistem. I nakon toga smo u mnogo, mnogo težoj poziciji, a njegovi glasači su i dalje zainteresovani da izađu na izbore, samo da Đilas ne dođe na vlast. E to je, ako malo pogledaš, to je jedina kampanja. A vidim da je Đilas i da je ta ekipa dosta onako uplašena. Oni kad pokazuju njihova istraživanja, vas nema nigde. Pa znam, to ja ne znam koja su gora od tih istraživanja. I tako da ne bi to da komentarišem, zaista je više degutantno. To nisu istraživanja javnog mnjenja, to su objave za kreiranje javnog mnjenja, tome služe. Prema tome to treba da zaboravimo. Da ponovim još jednom, imamo globalističku vlast, pro-EU vlast. Interesantno jedno, da, pošto mislim da je bitno da se kaže, pročitao sam jedan tweet, ne znam tačno ko je objavio, da je rekao da je SNS, to su radikali s polja, LDP iznutra. Ja mislim da savršeno opisuje našu vlast. Pošto naša vlast je do srži globalističku politiku sprovodi, po diktatu Evropske unije, a s polja glume velike borce za suvereno, za Srbiju, znači, negde su isračunali da takvo pakovanje najbolje prolazi kroz ljudi, da mogu da prevare veliki broj ljudi na taj način. Pre tome imamo globalističku vlast, radikali s polja, LDP iznutra, imamo globalističku pro-EU opoziciju sa liderom Đilasom na čelu, imamo globalističke pro-EU zelene, Ćuta, Zelenović i ne dajmo Beograd, treba nam jaka suverenistička opcija koja će biti protiv teže tome, pa kad se bude, ako budemo bili uspešni i oborimo taj referendum, a ja mislim da imamo ozbiljnu šansu da to uradimo, da nakon toga na izborima pada vlast i treba da imamo jaku suverenističku opciju koja će biti protiv teža globalizmu koji će i dalje da postoji u krugu ove globalističke opozicije. Ono što imamo trenutno, sve ove opcije suverenističke se bore za cenzus. Znači, ja mislim da od svih njih jedino naš cenzus nije upitan. I onda svi su tu negde oko cenzusa i svi se nešto junače i svi bi ne znam šta. Imamo vrlo jasno ne linije kako treba da izađemo na ove izbore. Radim na ovome već neko vreme i to podosta vremena. I radimo i gradimo strpljivo i polako i dobijamo jednog po jednog. Ko što rekao, do sad smo pridobili Stamatovića, on je na prethodnim izborima imao 1%, znači preko 1%, onda Živim za Srbiju i Jovanu Stojković, oni su imali nekih 0,8%. Kažem, to su značajni procenti koji ne trebaju da budu bačeni. Onda tu je i Čedomir Antić iz Naprednog kluba i očekujemo i druge da nam se pridruže. Razgovori sa Dverima i Zavetnicima već traju dugo vremena, sa DSS-om takođe. Vidjet ćemo, na njima je. Međutim, sada nije pitanje izbora. Sada ne vidim ni jedan razlog zašto ne bismo bili zajedno u odbrani Ustava i pozivi za sve javne ličnosti da takođe dignu svoj glas. Ovo je jedini način da to dođe do naroda. Jednostavno je na referendumu 16. januara treba izaći, zaokružiti, ne spasiti Ustav i spasiti pravosuđe. Sve ostalo dolazi posle toga. Ajde malo da pokažemo kičmu na nečemu gde se ne delimo. Interesantna mi je bila izjava Sande Rašković-Ivić, kaže, za izbore iz Narodne stranke, za izbore 3. aprila nam treba referendumska atmosfera i jedna kolona. A moje pitanje njima je, zar nemamo referendumsku atmosferu na referendumu 16. januara? Zar ne treba tu da pokažemo jednu kolonu, izađemo i zaokružimo? Ne, jer tako pada vlast, tako ćemo zaštititi Ustav i tako dolazimo u poziciju da smenimo vlast na izborima koji dolaze u aprilu. Saša, hvala ti puno što si bio gost. Hvala i tebi. Ljudi, čuli ste. Čuli ste Sašu Radulovića, čuli ste i koje pitanje je u pitanju i šta treba i na koji način treba da mislite i kog datuma da izađete i da zaokružite ne. Hvala vam puno što ste pratili ovu emisiju.
Drago mi je što vidim da vas ima u sve većem broju. Ne zaboravite da podelite ovaj video, čitajte portal Nulta tačka i naravno šta još ostane da odradite, da budete slobodni. Hvala vam puno što ste bili prijatelji.